Zdravo, svi dobrodošli u novi video, kao što je naslov. Danas sa snimam testiranje egg slime, to je slime sa jajetom, tako da možemo da krenemo. Samo da donesem jedno jaje iz frižidera. Znači, jedno jaje sam jedva dohvatila. Sad ovo ne znam da radim, pa ću uzeti dasku. Okej, tu sam sa daskom. Tu su mi dve krpe, tako da vidjet ćemo šta ću ja da uradim. Treba nam samo bjelance. Lakše mi je ovdje da radim, malo veće ipak. Nikad nisam razbijala. Znam da će mi se polova smeja. Okej, baš me briga što da se radi u svoje žumance. Samo ugledala kod nekog stranog. Ušlo je žumance, pa kako kažu, nek ide celo jaje u pitu. I belance. I malo ovog ferija, ali što je da će ovo za posuđe. Okej, ja mislim se ovo uspjeti. Okej, ovo mi uspeva. Samo što nije ovo. Uspjeva, glupog. Moram da ga odvrnem. Tako uspjeti. Bože, sad kad sam vidjela ovo, što da ne pokušam, što da ne snimim video, to sam pomislila. Ukolim ovo, egg slime. Sad ne znam da li će uspjeti. Video će biti kratko dosta. Mislim da bi bolje ostalo sa balancem. Žumanci je onako... No, ja sam izdala na YouTube kod nekog stranog, nevam pojma nije nešto. Slime hacks, tako se ovdje reka, evo. Pojma nema. Da li će ovo uspjeti ili neće. Meni ovo zapravo i u početku i izgleda kao slime. Zatim dodat ću malo soli. I baš baš malo. Okej. Okej. Kako smo ovo vidjela? Kako može da uspe slime? Pišite mi samo balončiće. Pišite da u komentarima predloge za slime. Bez lepka, mada može s lepkom. Okej, sada ja nemam pauzu na telefonu i ne znam koliko treba u frižider zamrzivač, ali treba i zamrzivač, ali treba još nešto da se doda. Tako da ja ću ovo sada uraditi to što kažu, tako da ne mogu da vam se javim posle. Već ću u narednom videu kom budem snimala pokazati kako mi uspe egg slime i šta treba još da se doda. Tako da to bi bilo to, ako vam se svidao, lajkite, šerite i subscribe se na moj kanal. Nemojte staviti žumance. Ćao!